Srbije, ali je najdrastičnija bila u Beogradu i najčuveniji slučaj Arena, koji mi zovemo sabirni centar, gde su dovoženi ljudi, uglavnom iz Republike Srpske, koji nikada nisu ni bili u Beogradu, neki su prvi put došli, pa su ih onda delili po opštinama gde treba da ih razveze i tako dalje. Dakle, neverovatna zloupotreba, krađa, lopovluk, i mi zato ne pristajemo na ove rezultate, ne prihvatamo ih i tražimo poništavanje izbora. Miroslav Aleksić i ja smo sa kolegama ovde boravimo od juče 18 sati, nas dvoje smo stupili u štrajk i glađu, dok se ne donese odluka o poništavanju rezultata. Međutim, ponavljam, RTS apsolutno ne izveštava o tome, mi smo videli samo kratak izveštaj o nekom incidentu, izdvojenom, koji je bio negde, ne mogu čak ni da lotiram svega, koga je izazvao. Imali smo informaciju da se grupe huligana nalaze ovde u okolini, da pokušavaju da izazovu nemire, i mi od ovog momenta zahtevamo i insistiramo da nas RTS uključi u centralni dnevnik Večernjih 2, da kažemo svoje stavove kao najjača opoziciona stranka i koja je zasigurno pobedila na izborima za Beograd. Ako je Aleksandar Vučić mogao da ušeta juče u RTS i da priča pola sata i da ismeva i naš štrajk glađu, i naše rezultate, i našu borbu, mi tražimo da pod jednakim uslovima u koje se on kune da su takvi, tražimo da nas RTS uključi u večerašnji centralni dnevnik, da građani Srbije mogu bar deo toga da čuju. Vama hvala što prenosite intenzivno sve, što nam pomažete da jedan deo građana to zna, ali držanje u medijskom mraku najvećeg dela građana Srbije je takođe instrument vladanja Aleksandra Vučića, što je i ODIR juče potvrdio, OEBS, da se deo krađe pre izbora obavlja na taj način što se građani drže u medijskom mraku, uskraćeni od informacija i nepostojanja prilike da bilo koja druga opcija kaže šta ima. 45 dana. Sakrivanje iza 45 dana informisanja tokom kampanje je sramotno. Mizerija. Šta radimo sa ostalih 300 dana tokom godine? Jedan od odgovora koji smo dobili od RTS-a da su nas zvali dok su bili masovni protesti. Pa da, zvali su da su građani došli na vrata RTS-a, jer je ubijeno 20 kupaljaka u ovom gradu. Tada su nas zvali. I pre toga godinu dana ne, od prethodnih izbora. Dakle, to je naš zahtev RTS-u, jer smo pratili program i sinoć i jutros i do ovog momenta ni reči. Tražimo da nas uključe u drugi program. Gospodo profesionalni novinari koje svi plaćamo s moje strane, ako neko želi naše ljudi. To. Hvala vam. Gospođo Tepić, Živica Stanović, televizija Insider, je li lista Srbije protiv nasilja ima dovoljno dokaza za tvrdnju da je prekrojena izborna volja građana? Apsolutno da, i mi ćemo naravno i na nivou gradske izborne komisije, republičke izborne komisije podneti prigovore. Znači, to je proces koji se paralelno radi. Naš zahtev za poništavanje izbora ne isključuje ovaj proceduralni moment. Prigovorni rok još uvek traje, 72 sata od zaključenja birališta, tako da mi radimo paralelno kao odgovorni ljudi, naravno, ali je potpuno jasno već do te mere ima dokaza da je ništavost ovih izbora neupitna. I možete nam dati neki samo primere? Evo ja ću. Možemo, kako da ne. Dakle, ne treba nikakva istraga da se sprovodi. Krađu su objavili oni sami, oni koji su u njoj učestvovali. Ovo je obra Jelene Inić. Podsjetit ću, ona je bila protiv kandidata za predsjednika Republike Srpske Miloradu Dodiku. Ona je sama se slikala i ubacuje u glasačku kutiju listić na kome se glasalo na lokalnim izborima za grad Beograd. U drugoj ruci drži republički. Istu stvar je uradio i načelnik bezbednosti Nešić, ministar, zapravo on je načelnik, izvinjavam se, koji je takođe došao pa se snimio kako je glasao u Beogradu. Istu stvar je uradio i Milovan Bjelica,
koji je načelnik opštine Sokolac, glasa čovjek na lokalnim izborima u Beogradu. Pa kako je moguće da neko može da glasa u Beogradu koji u Beogradu ne živi, nema prebivalište u Beogradu? To su samo primjeri koje su oni sami objavili, a oni ljudi koji su dovoženi u Arenu i druge sabirne centre širom Beograda su evidentirali naši ljudi, naši kontrolori, imamo video snimke, imamo njihove izjave i materijale, sve smo to predali RIK-u, sve smo to predali GIK-u i očekujemo poništavanje izbora, jer je grubo prekršena volja, biračka volja građana Beograda. Tačka, nema tu prevelike filozofije. I to se ne tiče niti izbornih rezultata, niti bilo čega. Rezultat koji smo mi osvojili je toliki koliki je kao i njihov, ali u uslovima u kojima se ne može reći da je bilo moguće održati izbore, nema prava, nema slobodnih izbora, nema rezultata ovih izbora, ovi izbori moraju se ponište i mora da se raspišu novi izbori na kojima će po drugačijim uslovima, posle čišćenja biračkih spisaka, ozbiljne kontrole izbora, kampanje, da se održe novi izbori za grad Beograd. A što se tiče Republike, tu ne treba praviti veliku razliku, jer republički izbori nisu ništa prošli bolje nego izbori u Beogradu. Samo što su ovde primjeri jasniji i drastičniji, zato što su krali da bi spasli vlast u Beogradu, jer građani Beograda nisu glasali za njih. I pod ovakvim uslovima većinu su dobile opozicijne stranke u odnosu na stranke vlasti. Prema tome, nema govora o slobodnim i fernim izborima, mi ćemo podneti prigovore i za republičke izbore, a podnet ćemo prigovor jedan koji će sublimirati sve nepravilnosti za beogradske izbore i tražiti poništavanje ovih beogradskih izbora, raspisivanje novih izbora. Ovo što je rekla koleginica Tepić za RTS, ja samo hoću da im kažem da treba da gleda sramota. 1 milion ljudi je pod ovakvim uslovima glasalo za našu listu. A plaća se 1,5 milion ljudi. Svaki građanin Srbije plaća za RTS. Sramota je da ovo što mi sada radimo ovde, kao predstavnici tih građana kojima su oni dali glas, da RTS ne postoji. Postoji Miladin Kovačević, koji tvrdi da ga je neko napao, a ne postojimo mi, narodni poslanici, kandidati na ovoj listi za grad Beograd, za Republiku. Šta smo mi? Mi ne postojimo. Hvala. Ne slučaj slučki šok džepa, nek da vas plaću svi građani Srbije iz svog džepa. U svaki račun za struju vas plaćamo da biste mogli da živite da imate plate. Tako je pozivam da se uzmu u pamet, jer imaju obavezu prema građanima Srbije. Ne prema nama iz opozicije, prema građanima Srbije imaju obavezu. Njima duguju na blagovremeno istinitu informisanje. I oni su deo tog sistema krađe izbora. Dakle, branimo izbornu volju danas u Beogradu. Mi branimo izbornu volju u svakom mestu i svakom gradu gde će se održati izbori u naredne godine. Dakle, ako su oni uspeli toliki broj ljudi da dovezu i upišu u Beogradu, u biračke spiskove za grad Beograd, pa zamislite za izbore koji nama dolaze po lokalnim samoupravama gde su manje celine, koliko im je lako da voze ljude iz jednog mesta u drugo, gde su izbori. Dakle, mi moramo ovo danas i ovde u Beogradu da zaustavimo, da se to ne bi proširilo po celoj Srbiji, svim lokalnim samoupravama na izborima koji nam dolaze. Oni su de facto ceo jedan manji grad upisali u Beograd da bi promenili ovde izbornu volju. Ponavljam, zamislite šta to znači za manja mesta gde manjim brojevima može da se igra sa izbornom voljom ljudi koji žive u tim mestima. I to mora kao praksa da se prestane i da se zaustavi u Srbiji. Samo pominjete RIK i GIK za prigovore, ćete se obratiti možda tužilaštvu, sudu, Ustavni sud ima. Svakako, da. Ustavni sud je poslednja instanca i svakako ćemo sve što je, kažemo, u zakonskim okvirima, u policijnom pravu, da ćemo to primeniti i to su paralelni procesi, ponavljam, da jedno ne isključuje drugo, naravno da ćemo to uraditi. Pitali ste za konkretne primere, osim ovih koje je Miroslav naveo i koje je zapravo sada i imputirao i vlada. Dakle, mi smo imali jako puno primera gde se već ovo dešava, da jedno lice glasa na više biračkih mesta. Dakle, da ih voze od biračkog mesta do biračkog mesta, da se glasalo bez ličnih dokumenta, da je jedno lice glasalo za drugo lice
Da ste imali ove političke komesare Srpske napredne stranke gotovo na svim biračkim mestima unutar biračkog mesta, što je zabranjeno zakonom, to je pritisak na birača i to je kontrolisano glasanje. Dakle, unutra mogu da budu samo kontrolori i samo ljudi koji glasaju. Čak ni mi ne možemo da boravimo duže na našem biračkom mestu gde glasamo. Kad glasaš, izađeš. Ne može treća lica da bude tu prisutna, duže tome zapravo da kontroliše da li njihovi glasaju za ono koga treba, jer je očita bila velika sumnja i u birača Srpske napredne stranke da su razočarani i da neće glasati za tu stranku, ali jedna od situacija koja obećava, uprkos tome što Aleksandar Vučić pokušava da nas ismeva i da se pravi kao da se ništa nije dogodilo, jeste činjenica prvi put od 2012. godine da niko iz međunarodne zajednice osim Orbana i Rusa nije učestitao do sada. Gospođo Tepić, šta vama kažu pravnici i članovi proširenog sastava IPS vaših redova? Da li postoji pravni put za obaranje čitavog izbornog procesa? Da li su ove sve nepravilnosti koje smo naveli dovoljne da se obori čitav izborni postupak? Tako je. Imate vrlo decidan stav zakona koji kaže da Republička izborna komisija, znači koristim termin iz zakona, ne improvizam, da Republička izborna komisija može da poništi izveštaj o zbirnim rezultatima ukoliko lokalna izborna komisija nije taj izveštaj usvojila u skladu sa zakonom. A pošto se radi o totalnom bezakonju i koji god izveštaj da usvoje likovi, imate praktično da legalizaciju bezakonja koje niko ne može upisati sa dokazima koji je. Jedino rešenje, jedini odgovor zakonski utemeljen je da vi poništi